razne teorije kako dolazi do psihičkih smetnji koje nisu ove najteže, ali svakako ja sam uveren da je to ono jedno dugotrajno odstupanje od sebe tokom života. Znači jedno udaljavanje od sebe, jedan put koji ne može biti ekstremno daleko od nas samih. Uvek smo mi tu negde u okruženju tog svog bića, ali ono neće da toleriše mnogo velika odstupanja. Ali već i dovoljno veliko odstupanje može u kontinuitetu i u trajanju da napravi štetu. Mislim dakle na promašene živote, promašene poslove, partnere, promašene neke životne filozofije. Znači, nešto što smo radili, što smo gutali bez žvakanja, nešto što smo usvajali bez razmišljanja, nešto što smo, eto, tako treba činili, onda to ume da